A šta tu ste zatravnili sad ponovo? Pa ono nije bilo travnja. Da smo ga zatravnili. Trebali smo ga cijemo. Nada reče i klupe popravljate. Sad trenutno ne ovde. A treba da ih popravljate, treba, a? Treba. Pa što tako brzo propale, bre? Pa, mangupi. Sve polomile. Lome, a? Pa da. Ovo je nekad bila klupa. Pa sve tu tamo. Klupe sve su. Već imam polomljene. A i to ćete popravljati? Pa bi popravljati. Jesete travu ili ćete busen? Travu. Posejano, posejano. A posejano je već? Posejano je, da. Sve ove površine su odrađene. Ivane, menjate busen, a? Ja smo promenili. Glavni jedinstvo. Pa znaš šta? Odmah drugše. Na svim terenima, a? Da, da. Svi tereni su sređeni. Kako trava posle ovih kiša? Dobre, treba sunce. A? Na sad sunce treba, znaš. Da se kose, da se srede, da se izbaljaju. Dobro. Našim. Čekaj da se malo lepo namislim.